A mi se sada slikom i pričom selimo do Sombora. Najbolja pizza je često delo ruku pizza majstora. Hrskavo i tanko testo, pećna drva i kreativnost majstora, ono je što to popularno jelo čini drugačijim. Kako se pravi, u čemu je tajna dobrog testa, zna naša Bojana Radovanović koja nam se javlja iz jedne pizzerije. Bojana, dobro jutro još jednom. Najveće umeće je zapravo napraviti dobro testo. Da li ti imaš i da li si uspela da saznaš neki tajni recept? Prava okrugla pizza, hrskavo, testo, mekani, rubovi, punjeni ili prazni, sa maslinama, susamom ili ruzmarinom, sve je to odlika i to je umeće pravog pizza majstora i to je ono što pravi razliku u pici. Tragom priče da se upravo u ovoj pizzeriji pravi jedna od najboljih pizza u regionu, mi smo došli to i da proverimo. A testo, kako kažu, neće baš da nam odaju sve tajne. Brašno, voda, so, možda kvasac, više o tome reći će nam Dejan Todorović, pizza majstor. Dejane, evo, dobro jutro, da li može za naše gledalce odmah na početku jedan mali recept za testo za pizzu? Najbitnije je da se koristi 00 brašno, da se sačeka, znači da se pravi dva dana ranije testo, znači levitacija da bude 48 sati do 72 sata i maslinovo ulje da se ubaci isto u testo i to je to. I to je to. To je tajna dobrog testa za pizzu. Evo, mi možemo ovde i da priđemo, da vidimo kako se to pravi najbolja pizza. Čuli smo da je upravo pizza iz ove pizzerije proglašena za jednu od najboljih pizza u regionu. Da li je to istina? Tako je. Tako je. Znači, ovo je Napolitano style. Mi smo to doneli u Sombor. Znači, ovakve pizze se nisu pravile do sad. I ovaj... Kako se pravi ta pizza? Vidite, znači, moraju rubovi da ostanu. Znači, oni će se naduvati, bit će hrskavi. Koristimo semolu, znači, koja se odbacuje. Sad ćemo da napravimo reginu. Nekada su se pravile pice kapričoza, margarita, kvatro, stađoni, danas ima toliko vrsta pica. Mi smo se opredelili za nekih 9 vrsta pica, nismo hteli da naše mušterije puno listaju, jer je svaka pica dobra. Šta ćemo danas da pravimo? Danas pravimo reginu i bjanku koja je ocenjena kao najbolja. A kako je ta bjanka pica ocenjena kao najbolja? Kako je sve to prošlo? Zato što je lagana, ide beli luk, znači ova bebi španać i mozzarella. Znači, dosta je lagana i uglavnom je žene najviše vole. Ova regina, tu ide pršuta, to je već za muške ovako. Oni je više vole. Idealna pizza večeras kada budemo gledali prvu polufinalnu utakmicu svetskog prvenstva u fudbalu. Idealna pizza. Sad si me zbunila. Šta stavljamo na reginu, šta stavljamo na bjanka pizzu? Na reginu i na bjanku ide mozzarella sa Homoljskih planina. Evo, vidite. Dobro. Znači, bamba, znači ti? Ja sam, dobro. Evo ga, ovako. Znači, mozzarella? Mozzarella je jedna kompleta, ona je 120 grama. Pelat? Pelat ne ide, znači, ono, kod nas stvarno idu jako dobro ove bele pice. Znači, najbolja pizza uglavnom zavisi od umeća pizza majstora i od kreativnosti. Tako je, tako je. I dobrih sastojaka, moraju biti dobrih sastojci. Znači, beli luk je iz rastine, da kažemo, znači domaći, onda ide bebi španać. Takođe domaći. Tako je. Videli smo ovde i lemeški kulen se stavlja. Lemeški kulen je, da... Znači, vrlo je bitno imati kvalitetne sastojke za pizzu. Sastojke ne možemo napraviti dobru pizzu bez kvalitetnih sastojaka. Evo ga, znači, onda ide regina, sir preko. Da li je bitno da ti rubovi budu hrskavi? Da li celo testo mora da bude hrskavo ili iznutra da bude nekako meko? U sredini mora biti tanka kora. Tanka kora, a rubovi moraju da se naduvaju da bi bili mekani. Znači, ako ima pizza koje imaju rubove, a u stvari nemaju taj vazdušast i hrskavost. Odakle ste vi doneli ovaj recept? To je moj brat iz Italije mi je dao, pošto je pizza majstor tamo 20 godina i baš tetka je udata za Italijana, tako da baš iz regije Pulje nam stiže ovaj recept. Evo, sad će majstor da uzme.
Znači, majstor uzima picu, stavlja u peć na drva, koliko smo videli. Da, peć je na drva. Peć je na drva, možete vidjeti, malo je teže cepati svaki dan, ali trudimo se da... Koliko dugo se pica peče u ovoj peći? Minut i po do dva minuta najviše. I to je jako bitna stvar, zato što hranjivi sastojci se ne izgube prilikom tako malo, kratkog pečenja. A da li mi možemo da napravimo finu i ukusnu picu sa tako mekanim rubovima u kućnim uslovima? Pa, ja vam kažem, najbitnije je da se spremi testo ranije, da domaćice znači, ne žure sa kvascem, da ne stavljaju puno kvasa, nego da naprave... Koliko kvasca treba? Može li jedan recept, evo ukratko, onako za sve naše domaćice koje gledaju? Ovako, 650 grama brašna, 2 grama samo, 2 grama samo kvasca, vode po želji, znači kako ste vešti, znači voda daje mekoću. Znači, ako stavimo više vode, bit će mekanije testa. A koju picu je najbolje praviti u kućnim uslovima? Pa, svi se opredeljuju na mađaricu i kapričozu. I lemeški kulen na mađaricu, obavezno? Obavezno. Lemeški kulen, katica, jer je stvarno kvalitet, znači, nevjerovatno. A koju picu Somborci najčešće kupuju? To je ta Regina, Bjanka i mađarica. A da li možemo reći da ova peć na drva daje onaj pravi... šmek pice. Ona dodaje još tu taj, ona je taj zadnji finiš. Jer peć na drva ne isušuje tu picu. Znači na električnu, zato ne možemo u kući napraviti ovakvu picu, zato što električna isušuje, a drva imaju neku svoju vlagu i prirodno se peče. Dejane, evo, upravo smo videli kako, recite... To je Bjanka, znači sad idemo Regina. Šta stavljamo u Reginu? Regina, znači mozzarella, još rendana mozzarella i sad će to majstor i naravno bosiljak. Bosiljak je neizostavni začin. Da. E, i sad će majstor da... Ajde, ti ćeš. Da ubaci picu u pečku. Pica će biti gotova za minut i po do dva. Evo vidimo kako to izgleda i upravo to je, kažu, jedna od najboljih pica u našem regionu. A kako ste vi dobili taj epitet, kako ste poneli epitet najbolje pice u regionu? Da li su tu ljudi probavali picu, bilo je neko ocenjivanje? Imamo dobre komentare najviše od stranaca, a ovde je bio čovjek iz Vukovara koji se u slobodno vreme bavi, voli da probava pice i on nas je ocenio jako lepo. A pritom nije se ni najavio ništa, znači čovjek je platio to, otišao, uopšte nismo znali ni da je bio. Samo smo na jednom portalu saznali da nas je ocenio kao osmog u regionu. I to je upravo bila pica Bjanka, je li tako? Tako je, njemu se Bjanka najviše svidjela. Dejane, hvala vam što ste bili gost u našem jutarnjem programu. Evo, čuli smo pica Bjanka, jedna od najboljih pica u regionu, pa evo, čuli smo i koji je to recept za dobro testo, pa ne bi bilo loše kada bismo, evo, mi domaćice večeras za svetsko prvenstvo svojim jačim polovinama pripremili i jednu picu onako, pa da svi zajedno navijamo. Studio. Hvala ti, Bojana. Evo, ne znam šta Marina kaže. Pa da je vreme doručku. Pa za večeras, eto, za večeras ćeš pripremiti. Bojana obezbedila doručak za čitavu ekipu iz Sombora. Dobro.